babi. Dobro, doviđenja. Znam, doviđenja. Ko je to bio? Opet izvala ona nova komšinica. Kakva napast! Prvo je pitala da je pozajmimo tigar, onda je tražila 2 jajeta, posle malo soli, a sad joj treba i šolja ulja. Mogli smo odmah lepo da ispružimo kajganu i da je pozovemo na doručak. A šta će žena? Tek što se uselila, treba je vremena da se snađe. Kad dođe daćemo joj šolju ulja. I gotovo. Ja odak da završavam tortu. Vidi koliko je sati. Milena, deda će te zove u podne. To ti je za nekih 15 minuta. Treba da mu pomogneš da ponese stvari na sprat. Važi! Lutko moja lepa, čujem da je danas bakin rođendan. Dolaze nam gosti. Neću ja da smetam, ali mogu malo da steknem. Lutko moja lepa, ja sam posludu guše. Ništa mi ne govori. Još su mi stvari po kutijama. A treba da izribam kupatilo i da uključim bar 2 mašine. Lutko moja lepa, ja ne volim da ogovaram, ali što je prljavo u stanu grozota. Ta žena koja je živjela pred mene ništa nije radila po kući. Mora da je neka mnogo lenja žena. Nije istina, da se kad divno priča. Ja sam obožavala da je slušam. Ona je super i baš mi je žao što se odselila. Eto, znala sam to rokuša. Umjesto da je uhvatila krpu u ruke, ona je mlatila praznu slamu. Nego, Lutko moja lepa, pretvori taj prozor, ubi me promaja u leđa. Žao mi je, ali ne mogu. Čekamo dedu. Pa neće valjda deda da uđe kroz prozor. Pa hoće. Ali vi ste na drugom spratu, Lutko moja lepa. Da nije deda možda padobranac. Da nije Superman. Čekajte. Pa zar vi ne znate? A šta to, Lutko moja lepa? A šta ja to ne znam? Pa, ako vam baka ništa nije rekla, onda bolje i ja da ćutim. Lutko moja lepa, kad meni nešto kažeš, to kao da si u crnu zemlju zakopala. Budi sigurna, to će da ostane samo između nas 2. Pa, ne znam odakle da počnem. Stvar je čudna. Deda je umro pre 5 godina. Umro, kažeš? Da, ali nam dolazi u goste za svaki bakin rođendan. I to kroz prozor, taj iza vaših leđa. Ovo me nikome ni reči. Znate kakve su komšije? Sada je podne, deda samo što nije. Tačan je kao smrt. Milena! Aaaa! Šta bi sa komšinicom? Otišla je kući. A ja tamo htjela večeras da je pozovem na tortu. Mislim da je nećemo dugo videti. Milena, jel silaziš? Treba mi pomoć za cegere. Evo me